Za majku petogodišnjeg Dimitrija i četvorogodišnjeg Damjana Taisu Nikolić iz Kikinde ostajanje kod kuće nije opcija, budući da suprug i ona imaju isto mesto zaposlenja. Zato je sa sinovima došla u izdvojenu ambulantu kikinskog dečijeg dispanzera kako bi pribavila neophodne potvrde za ponovni polazak u vrtić. Tokom ovog prinudnog raspusta porodica je uspevala da nađe rešenje za čuvanje dečaka. Na svu sreću radimo na farmi, svinjarskoj farmi, i ja i suprug, ali nam je farma bila podeljena u dve ekipe, tako da smo se menjali na 5 dana. Ali od četvrtka počinjemo redovno. Tako da do ponedeljka ćemo, baba, deda, kako ko može. Na pregledu izdvojenu ambulantu dečijeg dispanzera koja se nalazi kod vrtića Kolibri dolazi se u zakazanom terminu kako bi se izbeglo stvaranje gužve. Da bi dobili potvrdu za polazak u vrtić, deca ne smeju imati nikakvih zdravstvenih tegoba. Deca koji curi nos, koje kašlju ili kijaju ili imaju konjuktivitis, ne treba da dolaze ovde na pregled, već u zelenu zonu dečijeg dispanzera i naravno ako bude bilo potrebe da se uključi terapija. Ovde dolaze samo zdrava deca i samo zdravoj deci ćemo dati potvrdu da krenu u vrtić. Pregled obuhvata kontrolu ždrela, pluća, srce i ušiju, kao i detaljnu epidemiološku anketu nakon koje se procenjuje da li je dete spremno za kolektiv. Osim za pomenute preglede tokom aktuelne epidemiološke situacije, u ambulanti se obavlja i vakcinacija. Mi sve vreme vakcinišemo decu u ovoj ambulanti, znači ovu ambulantu smo odvojili da bude preventivna, znači ovde dolazi isključivo zdrava deca i na taj način smo sprečili bilo kakvo mešanje, mogućnost da se zapravo ova deca dođu u kontakt sa nekim koji je bolestan. Za izdavanje potvrda za polazak u vrtić tokom ove nedelje ambulanta će raditi produženo, odnosno do 18 sati. Postoji i mogućnost da ona bude otvorena i u subotu kako bi sva deca prošla pregled.